ćemo bili. Pusti ti njih, učini zbog mene, brate. Pa da ne možemo da nađemo, zato što si ti na početku filma. I ne možemo to ponovo da snimamo. Pa zato što je party breakers. Pa da je party breakers, zato je tako život. Pa ne ponovo da snimamo. Kija, imam ideju. Ajde. Ajde, bez komentara, ako sam krenula da pričam s njom, ja ću da pričam sa njom. Nemojte kolektivno. Scene, pošto je ona najpametnija. Ustala je, samo je niska, devojka. Ne mogu prvo scenu. Zašto kažeš da ustaneš? Tačno. Profesionalac je uvek profesionalac. Dobro, mogu da snimim ja i mogu ja da snimim. Ajde, hvala ti, Nadežda. Hvala ti puno za ovo. Znači, prvu scenu, u prvoj si sceni jebote i poslednje gde ništa ne govoriš, samo treba da budeš tu. Spava im se, bre, normalni, bre. Spava im se, sede do 10 ujutru za stolom i noći spavaju. Okej, jebote, znači, ali veruj mi da nikome nije dobro. Sam napadnuta sa svih strana, sad ću budem par kodeka. Ne, sad to radiš iz inata. Sad to radiš iz inata. Ako smo Slobodan i ja se posvađali, opet smo se izdigli i uradili profesionalno, zato što hoćemo da... Ja sam jučer radila sa veli, meni nije dobro. Hoćemo, ona je trudna, ove su bili... Ne, sad ne se uključe svi sa strane koji nemaju veze. Samo sebe.